kasnije. Hvala za periku. Nema problema. Porašće opet. Taman da mu pokrije krofnice. O, gospodine Krabo, sakupio sam sve sastojke s vašeg spiska, ali plankton ih je sve ukrao. Napravio sam apokalipsu. Ne, smiri se, dečko. Nisi ti napravio apokalipsu. Nisam smeo da dozvolim da me plankton prati dok kupujem prave sastojke u bagateli, zar ne? Znači, moj spisak je bio lažan, nema apokalipse. Ne, apokalipse. Spasio sam svet. Nema apokalipse, nema apokalipse, nema apokalipse, nema apokalipse. Ne preteruj. Hoćeš da kažeš da si poslao mog najboljeg druga na beskorisno sakupljanje da bi ti otišao u kupovinu? Izvini nas, sunđer Bobe. Ovo ti je za moj red! Ovo ti je što zamalo da poginemo! A ovo ti je za moju podmornicu Matildu! Pa, izgleda da sam zaslužio ovo. Možeš li da poveruješ, Karen? Posle svih ovih godina tajni sastojci su konačno ovde! I poslednji sastojak, Erut duha. Ne bih dodavala taj poslednji. Jedva čekam da vidim krabinu facu. Krabo? Planktone,